Pored Zaječara, ove godine se i u više gradova u Srbiji raznim aktivnostima i akcijama promoviše obeležavanje Evropskog dana urgentne medicine. Istakao je dr. Miljan Jović, načelnik službe za hitno zbrinjavanje u Zdravstvenom centru Zaječar. Urgentnu medicinu svi se naduju da im nikad neće trebati, ali kad im zatreba, onda im je jako, jako bitna. Iz tog razloga je i Evropsko udruženje za urgentnu medicinu, odnosno EUSEM ili EUSEM na engleskom, i ustanovilo ovaj dan kao jedan dan gde će se raznim medijskim promocijama, radionicama, kažem i drugim vidovima promocije, ukazati na značaj urgentne medicine, ali ne urgentne medicine kao neke bezlične kategorije ili nekih samo par rečenica. Naglasak je još odavno, a ovaj dan je i cilj promocije svega toga, naglasak je na dobro edukovanim kadrovima koji rade urgentnu medicinu, što na prehospitalnom, odnosno van bolničkom nivou, što u bolničkom nivou. Vidite da evo i u Zaječaru imamo prehospitalni deo urgentne medicine koja se narodski rečeno zove hitna medicinska pomoć, imamo i hospitalni deo, odnosno popularno nazvani urgentni centar. To je tako i u čitavom svetu. I rekao sam malo pre, velika je potreba da na takvim mestima rade stručni, edukovani, spremni, sposobni ljudi koji će moći da u svakom trenutku odgovore jako teškim i da donesu jako teške odluke koje zaista sad to već nije ni floskula, i da budu granica između života i smrti. Ako napravimo jednu paralelu, jednu metaforu, u borbama se na prve linije fronta stavljaju oni najsposobniji, najspremniji, najhrabriji, najiskusniji, koji će moći da zadatke koje se pred njih postavljaju završe uspešno i bez greške. To je, ako povučemo paralelu prema urgentnoj medicini, urgentaši su ti ljudi koji su na prvim borbenim linijama, od kojih očekujemo i spremnost, i hrabrost, i znanje, i iskustvo, koji će umeti da prepoznaju ta urgentna stanja i da ih u najkraćem mogućem vremenu na najbolji način reše. To naravno nije uvek lako i nije uvek lako ni znati šta je hitno stanje, ali kažem, ovaj dan, Evropski dan urgentne medicine, ima za cilj da podigne malo svest ljudi o značaju urgentne medicine, o potrebi za njenim osavremenjavanjem. Društvo urgentne medicine Srbije postoji već 5 godina. Iako smo ponosni što su ljudi iz Evrope prepoznali naš rad i primili nas u to udruženje. Inače je ovo udruženje najveće i najznačajnije strukovno udruženje svih koji se bave urgentnom medicinom, znači ne samo lekara, već tu su i naši medicinski sestri i tehničari koji su i članovi naših timova, jer timski rad je ovde veoma, veoma bitan. Inače, društvo broji preko 400 članova iz zemlje, ali takođe iz inostranstva. I naše ideje su da, pored promocije značaja urgentne medicine, da sa različitim vrstama edukacije doprinesemo da oni koji se bave urgentnom medicinom podignu svoje stručne kompetencije i budu oni pravi ljudi na pravo mesto u pravo vreme, koji će značiti, ali bukvalno, sad to nije floskula, bukvalno granicu između života i smrti. Moram da se zahvalim i Saneli i Vladanu i da podvučem jednu rečenicu mog jednog od omiljenih istorijskih likova, to je vojvoda Živoje Mišić, koji kaže: više može da uradi jedan koji hoće nego trojica što moraju. Čast mi je i stvarno volim i lepo se sećam u društvu ljudi koji hoće. I nadam se da ćemo ih u budućnosti naći još više da bi mogli da izguramo taj veliki posao, odnosno te velike poslove koji nas čekaju.
Doktorka Sanela Radisavljević je istakla da je mnogo naučila od doktora Jovića. Ga retko ko zna da je on i osnivač društva lekara urgentne medicine koje traje 5 godina, koji je i u njegovom upravnom odboru, u organizacionom odboru i zaista predstavlja veliku čast s obzirom da veliko iskustvo je iza njega i veliki broj radova. Samim tim, upravo što je predavač svud u svetu, imali smo tu čast da i dobre predavače dovede u našu zemlju, gde smo mogli da poredimo se sa ljudima iz čitave Evrope, od Italije, Španije, Turske, Slovenije, gde su veliki broj kurseva u kojima možda redko kod vas razmišlja da mi budemo spremni. Od spašavanja, rada na terenu, vanrednim situacijama, do ultrazvuka, sposobnostima, kako se tehničari snalaze, nove metode pronalaženja vene, sve ono što je nama potrebno za svakodnevni rad, gde tu razmenjujemo sve ono što je potrebno ne samo sa urgentnim centrom Beograd, Novi Sad, Kragujevac ili bilo gde, nego sa čitavim svetom i dobijemo informacije i time pravimo paralelu gde se mi nalazimo. Ono što mogu da kažemo, da oni budu zadovoljni nama i što jeste, s obzirom da je 1992. godine u Beogradu počela prve godine specijalizacije urgentne medicine, oni su prepoznali, ako su, moram reći, srećni, jer mi tu specijalizaciju imamo od nekih evropskih zemalja, imamo pre njih i volili bi da imaju takav vid kompetentnih ljudi, ali to traži stalno usavršavanje. Tako da u ovom društvu nama sa jedne strane omogućava, naročito za mlade lekare kojima nije lako da upadnu u koštac, za takve hitne stvari, da imate neke dobre mentore koji će vas uputiti i preneti to iskustvo. S obzirom da sam ja specijalizant, lično u profesionalnom planu, jako to igra veliku ulogu i čak je osnovano po prvi put ove godine sekcija mladih lekara gde se mi sa kolegama iz inostranstva koji prolaze specijalizaciju i nalazimo da vidimo gde smo, kakve su njihove poteškoće, što oni nama mogu da pomognu, šta mi njima možemo da pomognemo i napravimo timove i na neki vid jednog druženja, takmičenja uspemo da podignemo naš nivo, ali nadam se i oni da podignu svoj nivo. Ono što jeste dobro da ima i trening za naše sestre i tehničare i možemo se pohvaliti da veliki broj naših sestara iz upravo našeg bloka za zbrinjavanje je i pisalo radove i učestvovalo u svemu tome. Tako da, kao mlad lekar ko prati stope mentora i ljudi od kojih sam učila, samo mogu da kažem velika zahvalnost što su nam tako nešto omogućili da imamo u Srbiji, da možemo da se nađemo, ovo što bi se reklo face to face, lice u lice sa ljudima kojima možda smo mislili da negde prednjače i da pokažemo naše veštine i sposobnosti i tako budemo prepoznati u svetu. A osim toga, veliki broj naših predavača da je i dr. Miljan Jović predaje na velikim kongresima u Pragu, Atini, u Istanbulu i svud u svetu, tako da imamo bar ovde u Zaječaru mi mladi od koga da naučimo. To je ono što je za nas bitno i to prinosi u našem svakodnevnom radu i trudit ćemo se da naš, ja mogu da kažem, prijemni blok bude na što boljem nivou i našim građanima pružimo što bolje i bolje uslove. A sa druge strane, ne samo da se to profesionalno što se tiče našeg svakodnevnog rada, trudimo se i u saradnji sad i sa Crvenim krstom i sa čitavim gradom, da sva ta naša znanja prenesemo i na grad, od pružanja prve pomoći, davanja informacija kako treba na licu mesta, do nekih stvari koje mogu biti opasne za svakodnevni život. Vladan Marković, sekretar Crvenog krsta, istakao da sa lekarima urgentne medicine imaju odličnu saradnju. Urgentna medicina, naravno, mi to vidimo tek kada se nešto desi, ali ono što je veoma bitno i zbog čega smo mi ponosni da u našem Crvenom krstu imamo 4 instruktora, odnosno doktora specijalista urgentne medicine, koji pored svojih redovnih aktivnosti na poslu, odnosno spašavanju života, oni zajedno sa nama i po nekim planovim programima koje ćemo realizovati, koje smo već realizovali i koje će biti u narednim mesecima, oni rade dodatno na edukaciji stanovništva. Znači, rade ne samo na direktnom zbrinjavanju, već i na prevenciji
onoga što može da se desi. Mi smo već krenuli ove godine sa preventivnim aktivnostima, imali smo predavanja za naše srednjoškolce, ja bih se naravno zahvalio svim našim instruktorima koji su u tome učestvovali. Tu naravno nećemo da stanemo, imamo u planu da radimo i obuku za osetljive grupe, kako za sama lica koje mogu biti u opasnosti, ali veoma bitno i za njihove porodice koje mogu da im pruže tu dodatnu pomoć, kao što su na primjer starija lica ili osobe sa invaliditetom. Takođe, evo, bliži nam se gitarijada, to je takođe izazov jedan za nas, ali sa našim instruktorima i volonterima, nadam se da ćemo odgovoriti i pružiti podršku zdravstvenim radnicima koji će biti tada na terenu. Tako da, izuzetno mi je drago i u ime Crvenog krsta, zato što oni rade na sebi, jer upravo time mi možemo da pružimo što bolju edukaciju i ostalima u našem gradu. Jedna od osnovnih delatnosti ovog društva je i edukacija lekara i građana. Prema rečima doktora Miljana Jovića, organizovali su međunarodne kongrese i mnogobrojne simpozijume u Srbiji, dok su prošle godine objedinili Balkan i napravili prvi kongres lekara urgentne medicine sa prostora Balkana, dok će ove godine on biti održan krajem juna u Istanbulu. Konferencija za novinare povodom Evropskog dana urgentne medicine održana je u novim prostorijama Crvenog krsta u Krvskoj ulici.